Kako je stanje povređenih koji su primljeni u KBC Dragiša Mišović? Pitamo direktora te klinike, profesora doktora Vladimira Đukića. Dobro jutro, hvala vam što ste ovde. Evo, kako je stanje kod vas? Je dvoje povređenih, ako se ne varamo? Jeste, pre nego što bilo šta da kažem, prošlo je tek 7 dana žalosti i svi smo poraženi. Srbija i treba da bude u crnini. Stanje povređenih je za nijansu bolje nego što je bilo u onom momentu kad smo ih mi inicijalno zbrinjavali, ali i dalje je ekstremno teško. Radi se o prostranim povredama nanetim vatrenim oružjem izuzetno visoke energije. To je kalašnjikov koji dovodi do stravične destrukcije tkiva gde je ulazna rana manja, a izlazna velika, uništavajući kosti, meka tkiva i krvne sudove na svoj putanji. Postoje povrede ekstremiteta koje smo mi morali da zbrinjavamo zajedno sa kolegama kliničko-bolničkog centra Zemun i zvali smo kolege sa Banjice da nam pomogu. Ono je se radilo o teškim povredama butne kosti. Mi smo eksplorisali vaskularne strukture, urađena je kompletna dijagnostika. Međutim, zbog složenosti neuromuskularne traume i oštećenja spinalnog šoka i ovoga, jednog pacijenta smo prebacili u dogovoru sa kolegama iz kliničkog centra tamo, a drugog pacijenta, kliničko-bolnički centar Dragiša Mišović, nema ortopediju i nema hirurgiju. Mi smo zbrinuli abdominalne, torako-abdominalne traumu, a za ostalo smo zatražili pomoć kolega iz Zemuna, iz Banjice i kliničkog centra Srbije. Tako da su ti pacijenti sada dobro zbrinuti, više nego adekvatno, ali u stanju koja zahteva dodatna, mukotrpna, dugotrajna lečenja, eventualno rekonstrukcije ramena, možda čak i protezu ramena, znači stravične povrede, glava jeste na ramenima, ali oštećenje, naravno uključeni su i psihijatri, kolega profesor Stojanović iz KBC Zemun mi je rekao da je u lečenju uključen i psihijatar, tako da jedan problem koji se ne završava samo na hirurgiji, već nažalost ide mnogo dalje. Da, govorimo, dakle, naravno reč je o povređenima kod Mladenovca i Smedereva. Koliko godina oni imaju? Jedan ima 33 godine, da ne pominjem imena, a drugi manje, oko 24. Da. 2003. godine, malo 20 godina. Da, užasno. Da, nekako lekari jesu zaista i u ovoj situaciji pokazali koliko su kod nas lekari na nivou svog zadatka. Apsolutno su se ponašali kao spasioci u ovoj situaciji, jesu spasioci. Pa znate šta, ja sam ratni hirurg. Bio sam u ratu skoro 2 godine. Kasnije sam bio u urgentnom centru za vreme bombardovanja. Drugo, tradicija urgentnog centra je takva da skoro 3 decenije kao prva misao i poslednja nada građanima Srbije ovim upucavanjima, raznoraznim kriminalnim obračunima. Ali ovo je nešto što je, nažalost, nadam se i poslednji put u karijeri srpskih hirurga da će se desiti, da imaju problem zbrinjavanja teško povređene dece i mladih ljudi u takvom stravičnom ubijstvu. I moje molitve su i sa ovom decom koja su još uvek jako teško i na neurohirurgiji u Tiršovoj i u kliničkom centru Srbije, ovim momak koji ima prostranu povredu vrata. Upravo zbog toga mislim da je važno da imamo ljude koji mogu sve kompetentno da zbrinu na jednom mestu i da je pokazalo se da jednostavno brzo reagovanje je jedno, ali mislim da je mnogo značajnije od toga što smo zaista na adekvatan način znali te ljude da zbrinemo, da ovu tragediju pokušamo da uvedemo u neke kontrolisane. Jer, kažu lekari iz hitne pomoći, koji zaista jesu pokazali ogromnu hrabrost, jer su oni ušli recimo u školu, pa i tamo su otišli takođe na mesto zločina. U trenutku kada se još nije znalo i kada još napadač nije bio uhapšen, oni su ušli pre hapšenja samog i u školu i tamo kod Smedereva i Mladenovca na sva ta mesta gde je izvršen ovaj zločin, da postoje ta neka zlatna 24 sata.
je li tako? Jeste, pa čak i ovi su reagovali manje izvanje, da, i ovi u dva sata, da. Oni su, to su zaista ljudi koji su često neopravdano podcenjeni. Hitna pomoć svakodnevno čini herojska dela. I to su ljudi koji su još jednom dokazali da ne štedeći, ne razmišljajući o svojim životima, uleću u opasnost i jednostavno sigurno bi... Ali to je nešto što je, ne znam, normalan čovjek ne može da razume nikako. Da. Ono što jeste ovih dana, nažalost, i ta politika je tema o kojoj se razgovara, iako smo nekako mislili da ova tema će proći bez politike, nije. Tražena je između ostalog i ostavka nekoliko članova vlade, ministra policije, ministra šefa direktora BIA i ministra prosvete. Ministar prosvete Branko Ružić podneo je prošle nedelje ostavku, on je član vaše stranke. Pa, Branko Ružić je još jednom pokazao da su inteligencija i moral neodvojivi. Branko je jedan od najinteligentnijih ljudi i moralna. Mislim da je kao čovjek od ozbiljnog integriteta, moralan, častan čovjek, doneo politički mudru odluku, više nego poštenu. Prvo, poznajući Branka, znao sam da će on to da uradi. Mislim da bi svako od nas tako uradio, ja bi prvi podneo ostavku. A kako generalno vidite ovu politizaciju koja se dešava prethodnih dana, ove proteste? Pa mislim, blokada, Srbija je u crnini, u žalosti. Vi blokirate mostove i pozivate na navijanje. Navijači Partizana, grobari, su bili mnogo dostojanstveniji u svemu ovome, nego ti koji sebe predstavljaju kao dobru, pristojnu, umivenu i moralnu Srbiju. Ja sam poražen jučerašnjim pokušajem bojkota. Mislim da je to pokušaj politizacije koji će se kao bumerang vratiti organizatorima, sakrivanjem iza mrtve dece i mladih ljudi iz Mladenovca u jedan politički protest par excellence je nešto što nikome ne može. Ja izbjegavam namjerno teške reči, kvalifikacije. Jer moja karijera hirurga dugogodišnja i sad mjesto u Skupštini gdje se zalažem za kulturu dijaloga i poštovanje, razgovor argumentima, da jedni drugima ukažemo na greške, da pomognemo da Srbija krene malo brže i kvalitetnije, me obavezuje da se uzdržavam od teških reči. Uslovno rečeno, mislim da je to juče bilo sramota. I blokada neće proći u Srbiji. Srbiju niko ne može da blokira. Srbiju ne može niko ni da ponizi. Mi smo se izborili da nemamo više taj gubitnički mentalitet. Nametnuli su nam i posle bombardovanja da smo mi poraženi. Ma ne, mi nismo poraženi. Mi smo herojski ratovali protiv 29 zemalja NATO pakta. Zbog čega? Što smo hteli da zaštitimo naše ljude na Kosovu, u Republici Srpskoj. Sramota, mislim. I šta sad dalje? Da se zaustavi Srbija? Ma neće uspjeti nikome. Hvala vam mnogo što ste bili ovde danas i što ste nam doneli ove najnovije informacije. Nadamo se, naravno, da će se svi oni koji su povređeni, mislim da nekako svi treba da budemo trenutno na to fokusirani, da deca čiji su roditelji malo pre bili ovde što lakše i što brže prebrode taj strah i tu traumu i da se naravno oporave svi oni koji su povređeni što pre i što bolje. Hvala veliko što ste bili. Hvala vam.